I moj naredni gost je Igor X. Igore, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Veliki pozdrav za tebe i za gledalce Grand Prvi magazina. Prvi put u novoj sezoni. Je li tako? Da, ja nismo se družili od septembra, kada smo mi zapravo i započeli ovu novu sezonu. Jeste. Šta se dešavalo umeđu vremenu kod tebe? Jo, pa ne znam, Od čega početi? Ova godina je takva da čovjek ni ne sjeća se šta je bilo ove godine, šta je prošle, ali bilo je onih, naravno, onih par meseci kad je sve stajalo, kad ništa se nije dešavalo. Sad zadnjih jedno, dva meseca onako baš ima svašta nešto se radi. A otkud to da se sad nešto pokrenulo? Pa iskreno ni meni, ja nisam očekivao, ali tačno od predno dva meseca je baš krenula neka najava. Ljudi su valjda su željni, cela godina je takva kakva je. U principu ja generalno najviše radim kavere, imam tu produkciju za kavere i možda baš i zato što je ono, sad malo je pevačima i rizično da ulažu neki veliki novac u neke velike projekte. Kaveri su mnogo jeftiniji projekat i onda prosto svi su željni nešto da snime, svi su željni da budu tu, da budu prisutni. Tako da baš dosta u zadnjih dva meseca sam imao posla, možda više nego ikad, otkad se bavim tim. To je super vest. Znaš kako delovalo je kada su zapravo krenuli ti kaveri da će to biti negde trenutni trend, da će se zadržati u određenom kratkom vremenskom periodu. Međutim, produžilo se to više nego što su mnogi očekivali. Pa znaš kako, ja pošto malo više i pratim tu svetsku, da kažem, scenu i šta se dešava što se tiče muzike u svetu. Naravno, mi uvek kaskamo par godina, ali u svetu jedno pet godina pre nego kod nas je počela ta ekspanzija kavera. I tačno se znalo da će ovdje to da se prenese, jer je logično prosto. Pre svega zato što publika voli da sluša kavere, to je glavna stvar. Znači, prosto imaju ljudi koji više vole da čuju kaver verziju nego originalnu verziju. Mogu da li priznam da sam ja mnoge reči pesme zapravo prvi put prepoznala u kaveru, a ne u originalnoj pesmi. Da. Gdje nije baš prepoznatljivo što je pisac hteo da kaže, a onda u kaveru taj neko drugi bolje to iznese. Ja recimo, kod mene su svi kaveri akustični. Znači, klavir, gitara, eventualno saksofon, klarinet, ne znam ja. I onda je tu, zato je možda ljudima i to dopadljivije. Zato što pevač više može da nekako bliži je slušalcu, veća je emocija kad je akustični kaver. Tako da možda i to razlog. Ali kažem, primetio sam da ljudi uglavnom vole više da slušaju, ne uvek, ali vole da slušaju više kavere nego originalne pesme. Pogotovo ako se desi da tipa možda je neka pesma dobra, ali pevač koji je snimio tu pesmu nije možda iznao baš najbolje, pa onda dođe neko, to je još lepše. Unese novi život nekoj stari pesmi. Da, neku. Ono što je malo problematično kod nas, to je sa pojedinim autorima. E da, to sam htjela da te pitam. Bilo je zaista dosta problema sa određenim autorima koji su zapravo kritikovali sve te kavere i da li su imali dozvole ti izvođači od autora. Šta se dešava po tom pitanju? Ja iskreno neću da imenujem, ima par autora koji su problematični kod nas, par jakih autora koji bi trebalo da su nekako ipak malo drugačije gledali te stvari. Mi smo malo Balkan u odnosu na svet. Ja mogu samo da kažem da nigde u svetu, nigde u okolini. Znači, daću primjer maltene svetske zvezde iz našeg okruženja, Merlina, koji funkcioniše tako da kogod želi da snimi cover njegove pesme, pošalje mail na određenu adresu ljudima koji zastupaju njegova prava i u roku od pola sata dobije dozvolu. Kod nas je sa određenim autorima potrebno čak do 1.500 evra da platiš da bi mogao da snimiš cover, što je suludo. Tako da, ono što ja znam da nigde u svetu, znači, samo je bitno da se potpiše autor i postoji taj na YouTube-u neki algoritam koji savršeno radi gdje automatski prepoznaje pesmu. Ne veze što je cover, ne veze dalje tonalitet isti, dalje sve drugačije. Automatski prepoznaje, automatski zarada od tog snimka ide autoru. Što je potpuno meni legitimno i ne vidim razlog zašto bi neki autor zabranio da neko peva njegovu pesmu. Ja smatram da, i između ostalog, ja sam autor, ja sam radio svoje neke pesme i za druge pevače sam radio pesme. Meni kao iz tog dela kao autor, meni imponuje da neko peva. Znači, radiš muziku da bi muzika živjela, tako. Ne da je zatvoriš. I ono zbog čega mislim da je svako ima pravo naravno na svoje, to je tvoje vlasništvo, ti imaš pravo da zabraniš. Ali mislim da je to pogrešno za te autore. Iz razloga zato što guše svoju muziku, kaveri će se snimati, evo ja snimam kavere više nego ikad. Ja moram da kažem da ja autorska prava ne dajem ja. Znači, pevaš dođe i kaže, hoću tu pesmu. Ja ga upozorim. Jel imaš autorsko, si dobio prava, nisi. Znači, ja ne ulazim u to. Moja produkcija, moja izrada. Dobro, ti posle toga nemaš ništa više s tim, ukoliko ta numera mora da se skine.
Ja ne kačim na svoj kanal, znači ja bukvalno vršim uslugu produkcije. Je li bilo ti situacija? Bilo je. Da si ti prosto završio svoju uslugu, odradio svoj deo posla, onda nakon toga je pesma prosto negde morala da... Ja uvijek upozorim, znači, mog klijenta koji dođe i koji kaže hoću da radim cover, pitam koju pesmu hoćeš, upozorim na određene autore da mogu da imaju problem i skinem odgovornost sa sebe. Jer ja, znači, moje je da te snimim u studiju, moja je prosto usluga. Znači, ja ti završim ono što je od Nije. Imao sam situaciju gdje sam ja i zato što mi je bilo žao, je baš sad skoro je jedna pevačica mashup je radila pa su skinuli pa sam ja na kraju rekao ok, odradit ću ti besplatno, ponovit ćemo, zato što mi je stvarno bilo žao jer je baš je bila baksuzna neka situacija i mnogo para je uložila i onda sam ja uradio ponovo cover i besplatno. Pa lepo, ali, lepo s tvoje strane. Ali opet kažem, uvijek se ogradim, znači, zato što je to prosto nije do mene. Znači, ja ne mogu sad ti dođeš i kažeš hoću snim tu pesmu. Ja mogu ti kažem nemoj, a ti ako hoćeš, nije problem. Prati, pa snim, ako ti skinu, ti ćeš svoje odraditi. Odgovornost, tako je. Da. Pratimo svi ovih dana, se dosta komentariše Sabor narodne muzike na RTS-u. Dosta se govori o Mini Kostić, o njenoj pesmi. Mnogi negde se klade upravo na tu pesmu. Šta ti kažeš? Nisam pratio pesmu, jesam čuo, poslala mi je kad je bila snimljena. Interesantna mi je pesma sad, iskreno, ni jednu drugu pesmu ne znam sa Sabora, tako da ne mogu... Znaš samo Mininu pesmu, pa zato što razvedena. Mi ona kad je snimila, poslala mi je da čujem. Aha. Ali stvarno nisam u toku, iskreno, baš ono ne pratim. Ne gledam televiziju uopšte, pogotovo sad kad je ova situacija sa ovom koronom. Imaš preče posla. Imam i preče posla i stvarno ne mogu da, pogotovo da pratimo vesti, šta se dešava i to. I onda bukvalno mi na MTV-u mi je non stop TV i gledam filmove i to je to. U kakvom ste odnosu, Mina i ti? Pa ja sam mislim da sam ko papagaj, ponavljam to u korektnim... Možda se nešto promeni umeđu vremenu. Pa mislim, nema razloga da se menja. Bitno je da funkcionišemo što se tiče... Anastasije, znači imamo komunikaciju redovnu, kad treba da je uzmem, kad šta treba oko nje i to su skroz normalni, korektni odnosi kako treba da ima neko ko je već 10 godina razdvojen, mislim, ne znam šta. Malo je bez veze, to sveže pa da kao sad nešto pričam o tome, ali to je sad već prešlo u neku, da kažem, rutinu i naviku i to je to, mislim, imamo to tako, kad je neka nova pesma pošalje mi da čujem ili ne znam, prokomentariše neki moj rad ili nešto, ali kako kažem, ja mislim, to je sasvim normalno i... Je li interesuje ljude šta se dešava u tvom ljubavnom životu? Je li si ljubavno ispunjen? Ne, hvala Bogu, nikog ne interesuje. Mene interesuje i moje gledalce. Ja iskreno baš ne volim to da... To će sad možda zvuči bez veze, zato što me je bilo jedno vreme u žutoj štampi i svuda se provlačilo svašta i valjda baš zbog toga sada baš ne volim ništa. Ne samo u medijima, nego čak i na društvenoj mreži ne volim da... Kriješ? Pa ne da krijem, nego prosto ne krijem ovako, ne krijem ljudi koji me znaju ili ne znam ja, oni znaju sve što se dešava u mom životu. Ali prosto ne volim da eksponujem, pogotovo ne znam, Instagram je više negde, da kažem, poslovni profil gdje se ljudi javljaju vezi kavera i svega toga i prosto ne volim nekako da mešam svoj privatni život u sve to. Možda otvoriš još jedan Instagram profil. Pa jedino privatan gdje će samo da me prate ljudi koje poznajem. Imaš? Pa ne, kažem, jedino to da otvorim. Pa da, jedino još jedan. Pa morat ću. Zato je neke privatne, možda bude i nekih inkognito ljudi, tako da moraš da obratiš pažnju. Da, ba ne, ali generalno meni to smara i mnogo mi je da vodi moj profil, tako da. Da. Kada ste, moramo negdje da se vratimo na tu temu, pošto to između ostalog interesuje ljude i pesma koju ste snimali, Mina i ti, Grudi od betona, je zaista u tom trenutku, ali i dan danas veliki hit. Jel ste bili tada idealan spoj? U kom smislu? U svakom smislu. I za duete i naravno u tom ljubavnom. Pa ne znam, pa mislim malo sad za duete, ne mogu da kažem da smo bili idealan spoj, jer ja sam bio tada anoniman, ona već... Bila je velika zvezda i tada. Ona je taj duet snimila da bi meni izašlo susret. Znači, mu kažem da smo i sad bili kao nešto stvoreni da snimimo duet. Ali eto, potrefilo se da smo našli odličnu pesmu. Mili je radio tu pesmu, Marina Tucaković pisala tekst. I ono što je fascinantno da ta pesma nikad nije, mislim, hit. Nikad nije bila mega hit, ali od prvog dana do dana današnjeg je zadržala potpuno isti status neke pesme koja sam, mislim, po YouTube-u vidim, to je pesma koja konstantno ovako ima ravnu liniju pregleda od prvog dana do dana, znači sad ima negdje 8-9 miliona pregleda,
što je interesantno, retko koje pesme, obično pesme imaju taj prvi udarac pik i onda pad i posle nekog vremena se zaborave ili se povrate nekad, pa, a ova pesma konstantno je tu negde prisutna i ljudi je vole i slušaju je i moram da kažem se ja ponosan generalno na tu pesmu. Nakon te pesme je bila ovo što smo prvo čuli, Ti nisi tako, je opet moja lična pesma koja je moja neka lična karta, koja je opet isto postigla neki određen uspeh, ali opet nažalost je postala mega hit. I eto mene tako u videoprodukciji u svemu ovome, nažalost. Dobro, ali imao si i manekinskih uloga. Pa ne, pa to je bilo... Jel si ponosan i na to tvoje pojavljivanje u spotu? Pa ne, nemam razloga da budem ponosan. Mnoge žene su tada prosto, tako reći, bacile oko na tebe. Pa iskreno ne znam šta sad meni kao treba nešto kao da to sad budem oduševljen tim ili da imponujem. Nisam taj tip. U tom trenutku ti očigledno imponovalo s obzirom da si pristao? Pa u tom trenutku ja sam mnoge poteze smatram da sam pogrešno vukao. E, to hoću da te pitam. Pa ili bi promenio mnoge stvari? Zato što manje više sad to da se to sad pričalo i šta se pričalo, ja nisam od onih koga interesuje ko šta priča. Ali iz razloga što su ljudi moju pevačku karijeru doživljavali neozbiljno i stavljali u drugi plan. Zbog toga mi je žao tih nekih stvari. Ne zato što mislim sam nešto sad strašno i pogrešno radio, ali prosto ako eksponiraš, ne znam, eto, to pojavljenje u spotu gde sam ja, ono, kao, tad sam trenirao pa sam kao pokazao svoje telo i ne znam, to samim tim automatski svoje pevanje stavljaš u drugi plan i onda te ljudi doživljavaju, aha, on čim ovako se ponaša, ne zna da peva. Znači da možeš da vratiš vreme, ne bi to uradio? Verovatno ne bi. Ne znam da li bi pametnije uradio, ali definitivno sam shvatio da mi to ništa dobro nije donalo. I svi ti, to upravo i to što si malo pripitala, privatan život. Svo to provlačenje po novinama mislim da ti ne donosi ništa. Donosi ti neku bezvrednu popularnost, da ljudi ispiraju usta s tobom na kafi, a da ti to ne možda naplatiš. Znači ti ne puniš klub zato što se piše i priča o tebi. No dobro, aj pričat ćemo i o tome, stavljamo tri tačkice, moramo na reklame pa ćemo nastaviti razgovor. I naravno nastavljamo razgovor. Sa mnom u studiju je Igor X. Ostalo nam je naravno još malo vremena da se dotaknemo još nekih tema. Da zaključimo ovu temu što smo pričali malo pre, to je, dakle, nije svaki marketing dobar marketing, po tvojom mišljenju. Pa da, mislim, bar u mom slučaju je bilo tako i generalno znam dosta slučajeva na estradi gde ljudi misle da je neko ako je non stop po TV-u da do toga ima koristi, a nije uvijek tako. Ispostavilo se i drugačije, naravno, ispostavilo se da je neko napravio veliku korist i veliku i čak karijeru na osnovu nekih realitije, ne znam ja, ali eto. Ti ne bi išao tim putem? Pa ne, ja sam bio tad jednom u parovima i to ne bi ništa. Znaš što mi je interesantno, zato što sa kim god razgovaram, više to svakog čuda tri dana dosta. I onda se nakon toga i zaboravi da su ljudi bili po tim reality programima. A promenilo se dosta i to. Realiti nisu isti kao što su bili pre 5-6-10 godina i danas i prosto ne znam, ne bi sigurno sada, ne znam, ne postoji bukvalno. Zvali su me naravno ponovo sad kad su krenuli ove sezone. Ali si odbio tu ponudu? Ali sam naravno odbio. Što svi su mi rekli kao što nisi lupio neku cifru. Ako prođe, prođe. Ne znam baš koja je ta cifra za koju bi pristao. Ono što da, teo sam da najavim, da eto, tebi sam sad rekao u pauzi za... Šta nam to novo stiže? Pa imam tu jednu pesmu koju sam pre nekih 2-3 godine ja napisao, muziku i tekst. I bilo je u planu tada da izbaci, međutim nešto tada mene to ništa. Kao i sad, nemam neku... Iskreno nije zbog, prosto plašim se, nešto uložiš, neki trud. I onda u celom ovom haosu da li to prođe ili ne prođe, onda nekako ostaneš razočaran ako ne prođe. Ali ipak stiže. Ali ipak sam odlučio ovu jednu pesmu koja mi je onako baš draga i hoću da izbacim za svoju dušu. Čekamo to. Tako da to mogu da najavim. Druga stvar, eto, ti spotovi što se tiče spotova, uveliko radim na tome. Radim i što se tiče tih nekih studijskih radova, sa nekom ekipom radim te i sad radimo pesmu i spot. I novu video opremu sam uzeto da se pohvalim to. Pa tebi svaka čast. Onda čekamo sve te nove projekte i družimo se prvom prilikom kad bude ta lepa balada. Mnogo ti hvala, Igore, što si bio danas moj gost.